A ja včera im frlim otrov, da me se otruje, Bog da čuva. Pa on mrtav je za to. Pa deka je mrtav. Pa to je otruje. Neka jada. A? Neka jada. To je otruje, zato on go pati. Hej. Pa ti rekao, ko si patio on? Da. I сега ti go javi. Samo senka šta. Hej, krtkaj. Haj, ljepota. To, vi ovo što jada? On sekada je dirna, kako čove. Ma unatrag koji je bliže, stegdek. Radoznao. Čekaj da vidim voda. Ajki si voda mija. Dure go slikaš ti.